Dobro jutro, dobar dan. Šta je Srbija imala da kaže? Vi možete da gledate naše Red televizije, 11 časova i 26 minuta. A sa nama je danas prvi gost koji će s nama lagano da završi ovaj utorak i naravno da malo prokomentariše najaktuelnije teme u Zadruzi. Jedan od kontroverznih i jedan od aktuelnih zadrugara koji je uvijek bio u nekim temama. Komentarisalo se i sezone u sezonu, priča se o njegovom imanju, o njegovom metu selu. Ja ću kratko jasno da kažem, Bane Đokić je jedan od... Bane, dobro jutro, dobar dan. Da. Meni nikad nije jasno kad kažu kod tatino etno selo. Pa kako tatino, ti si sin Jedinac, je li tako? Tako je. Pa to je tvoje, valjda? Pa moje. To je vaše. Naravno. A zašto, čekaj, kako si ti, to morate pitan, kako ti uvek se to, si ti to namerno ograđuješ ili kao ipak ideš ono hjerarhija ćale, to ovo je to, pa posle? Pa ne ograđujem se, nego to je tako nastala priča kao etno selo, jedno se kao, znaš, ja ne mogu da govorim non stop, to je moje, okej, ono. Kao etno selo od nekog Mikice, kog je Janjoš pominjao i to je to, tako je ostalo. To je tvoj ćale i eto, etno selo, kažu, mnogo tema, mnogo priča, možda čak i knjiga da se napiše i da se, eto, koliko se zadrugara. Pa možda bi mi se isplatilo ono. Čekaj, ko je prvi proslavio te etno selo? Ko je krenuo tamo, dolazi i posto onda svi navrli? Janjoš. Janjoš je prvi, baš prvi. Da, Janjoš kad ga je žena liferovala. Kad ga je žena, on je odmah direktno došao kod vas. Tako je. Čale mu tvoj izašao susreć, da, on ti plaćao. Pa da, dolazi ono kao i žive tu neko... I našli su svoj kutak tu, kako da kažemo, neki mir. I onda lanac kao... Koga je dovukao tu? Kao da sam ja voditelj. Pa dobro, šta, može i postane. Koga je dovukao? Zolu, pa Zola... Cara? Cara, pa... Pa car Bokija? No ne znam, više svi su došli, svi si izređili tamo. I onda su tu za drugarke se šaltale. Ko je naj... Pa ne znam se ko se... Ko je za drugarke imala najduži radni staž, da kažemo? Ili borava? Stali posjetiti. Ko ima člansku kartu? Ko je za drugarka? Da. Ko je za drugarka? Imala je, da kažemo, najduži boravak u tvom etno selu. Pa ajde da kažemo Maja. Dobro, ona to je... Maja Miljana, da, da. Maja Miljana? Da, da. A koje su bile leteće, ono? Leteće Alex. Onda ona Viki Mitrović. I ona? Da, da. Alex, Viki, koja još? Joj, ne mogu sad da lupam ono, ali ima i dosta. Pa imaš tako, sad tako po imenu, po jednom kažu. Da si bar prolazio da foto neki finish. Pa pazi, sve žive su bile sad, ja ne mogu tačno se... Bile su sve skoro. Pa nabroj po imenu. Bila je i Sanja Grujić, bila je i Viki, Alex. Čekaj, Sanja Grujić, ova sad što je... Da, da. Kod koga je ona došla? Pa ne znam, kod nas u gostu. Znači, kod vidu poslima tu. Dobro, pazi, on kao vlasnik, eto se ne može kaže gde zvone, on je njih vidio kao za drugarom priča. Da, ali meni je krivo onda kao ljudi misli kao ja govorim ono, otkrijem ko je bio tamo kod mene u etnom selu, pa ja ljudi ne mogu da govorim. Ja sam bio u etnom selu njegov, na piću, mene zvali kad sam frizera imao. Tako je, tako je, ali ja ne mogu da... Kako sad ne uđu da popijem piće. Ne mogu ja da kažem ono što, znaš, vidim, saznam, čujem, ono, kažem ko je bio, ne mogu se da govorim šta oni rade u etnom selu. Čak i Ana Jovanović je ona bila. I ona je bila, eto, da zaboravim. Ona je to isto sama rekla nešto, ne znam što je bilo. Da, koga si još ti još za drugarke vodio tamo? Koja još bio sam? Kada što tvoji drugarica, koleginica? Pa, za drugarke sam vodio samo eto Anu i... Sadar Čaprić da li bio? E, nije. Nije ona, pa nije ona deo toga, ali prijateljski ovako da, naravno, kad bude došla u Beograd, naravno ona će doći... Jer ona ozdravila, šta je s njima? Jeste, hvala Bogu, počela da radi i baš sam srećan zbog nje i očekam da se vidimo. Da, evo, znamo da si isto jako blizak bio i sam, eto, Maja Mariković i podržava si neki... Jesam, pa da, podržavam je ja, da, i dalje, zato što je luda i ja sam ludi. Mi i svi smo ludi. Svi smo ludi, blesavi, ja podržavam je. Juče mi je rođen na nje, kako komentariš što, s obzirom da je pre samo nedelju dana preminuo njen deda, to njen otac od Starkija, njen deda. Moje saučešće, eto, porodici. I ona, car je sumio to kao da... Čekaj, rekao si njen otac od Starkija. Ne, rekao je deda njen, to je od Takija. Deda njen, otac od Takija. Ja sam čuo njen, otac od Takija. Deda njen, otac od Takija. Tako sam rekao. Ali dobro, kako ti je to komentariš to što su za drugari prokomentarisali da... Da kao ne poštuje to što, znaš, kao... I odmah je počela da igra pera, neki period posle svakljena gala i... Pa nemam pojma što ti kažem, svako nekako žali na svoj način, neko žali na... U crnini neko žali od duši, a sad svako ima prava da žali na svoj neki način. A sad ja ne znam u kom je ona bila odnosu sa svojim dedom i kako to u stvari stoje, tako da... Ne znam šta kažem. A kako misliš, mislim kako si Bože, šta misliš sad o ovom njenom, ajmo reći, poduhvatu sa Zvezdanom? A dobro, to je njena igrica, šta to? Čekaj, misliš da imala ona
uopšte ikakve simpatije? Pa ne, pa to, ne, pa mislim, vrlo je jasno kad ona kaže ja što budem, ja što hoću to i uradim, tako da... A misliš da je to radila kao zbog priče ili da dokaže da ona može sve ili joj se zvezdan kao mi se svidio na neki način? Pa nije se svidio, nego to je njenina. Nije? Ma jo, to je njenina sad. Dokaže svima da ona može kao što može. A šta, Filip, i ti kad bi otišao tamo i ona bi tebe zveknula, ti kao nju ne biš tamo. Ma veš. Ajde, bre, čuti tamo. Ja sam penzionista. Ajde, bre, kad si bio na farmi, što si radio na farmi, čuti. Pa pusti farma, tu sam bio mladi zemlji. Vidi, Vuk dlaku menja čudnika, tako ne mora se... A moj, ne, ja. Pazio, čovjek s godinama, znaš... Šta kao sazdrav si? Pa bio sam, bro. 35 godina imamo. Pa ja imam 35. 35. Koji si ti godiš? 89. Pa ona punio 34, da. Stvarno? Ti si generacija s nama. Pa da, da. U Banđu, evo te nismo znali, ja. Pa da. Ja sam mislim, bar je 92. treći da su. Ne, ne, ne. Pa i moja riba je da 89. Evo, pozdravljam ovim putem. Maju moju, tako da je to. Ozbiljna veza? To je, pa... Početak jedne veze. Početak jedne veze, eto... Početak ljubavne priče. Jeste, bar, eto, da prokomentarišemo malo, eto, situaciju. Znamo da si ti mnogo dobar i da, eto, sećamo se tvoj dolazak i javno pojavljivanje na televiziji Pink. Ono što treba pamtim jeste dolazak na super finale Zadruge 4 sa Zoricom Marković. I tako je. I otak se ti ušao u Zadrugu. Kakvi si odnosima sa Zoricom? Da li... Sa Zoricom sam... Sa Zorkom sam jako dobar i čujem se i s njenim sinom i stvarno njoj sam negde beskonačno zahvalan za neke stvari, pošto da nije bilo nje, ne bi bilo ni te farme, ne bi bilo ni Zadruge. Da. I ona je meni vetar u leđe, jedan veliki savjetnik i kako god delovala ona ljudima, ona je jedan veliki, veliki čovjek i ona zaista kada je iza kamere, kada mi sedimo privatno, to je totalno druga osoba. Tako ja znam isto, naravno, Zoricu. I naučila me je dosta toga. Kaže mi kako gledaš ovo njeno učešće i ovo njeno druženje sa Anom, mnogi komentarišu da je to ona više gotivi zvezdan, u stvari, da Anu otkriva, ona da u stvari je ona da je otvara. Priču, otvara, da. Dobro, otvara. Da, ljudi, vidi, ljudi, generalno mogu da misle što god žele, ali ja mislim da ona stvarno nastroja na Ani, jer Zorica ne može mnogo da trpi, ona može da te trpi neko izvesno vreme i da te liferuje skroz, ali što se tiče Ane, ona zaista uz nju, to što želi da je otkriva, ona želi da izvuče iz nje, da kaže sve ono što je on njoj radio. Da bi to narod čuo i video, ali što se tiče Zvezdana, nju je Zvezdan razočarao još. Kad je Ana ušla, jer je on nju lagao sve i tako da tu nema da, šta. Da, ona je stala na početku je bila Zvezdan. Tako je, jer je on... Simpatiji prema Zvezdan kao lik. Tako je, ali mu je verovala u rezervi, da. Pa, gledaj, mi kad gledamo, mislim, mi konstantno ovdje gledamo i klipove i kod kuće moramo se pripremiti za emisiju, ja kao da vidim neku netrpeljivost između Ane i Zorice. Kao da samo čekaju trenutak kad će jedno drugo da otera, kao aj bre, ne mogu što te slušati. A dobro, to je sad tako vreme. Ne znam, sam ja stekao tako. Ti sad znaš isto kao učesnik, sad je to vreme negde gde više niko nikog ne podnosi. Sad je pucanje. Sad je pucanje i sad više ne znam da udaraju, više se ne trpe, tako da to je to vreme. Pre neki dan mi bacila ručak, mislim, ja Zorica nešto donala da jede, ona kao, neću da jedem nešto. Pa dobro, da, ono, možda više. Dobro, pukli su, oni su svi pukli, jel? Ali da, to ono što on kaže, da Zorica ne može mnogo da trpi. Zorica, ako stvarno ne bude mogla da istrpi... Da, da, Zorica, kad vidiš da ćuti, da te gleda onako belo, znači, bolje se sklonio. Sobu to na drugu, to znači. Znaš, sam mene čudi samo, što je istrpela Anđelu, ono, kad je... E, bravo, to mogu mi da prokomentariš. Znači, ja nisam verovao da je to Zorica. To je Zorica, ono, bacanje naočara i one uvrede i da je rekao da... Da je to bilo na farmi, burazeru. To je i pre sezone, dve, tri. Znači bi Anđelu u štali, brate. Pa dobro, jeste, pa ne znam, ima ona sve svoje momente, kako je to istrpela svakoj časti, mislim ovo... Šta kažu njeni sinovi, to kažu, čuješ li se njim? Pa... Sa Ikom skeću? Da, sa Ikom se čujem, pa šta će Ika da kaže, ono, kao Keva, bitno da žive i zdrava i da, eto, izgurala je sad ovu celu sezonu, hvala Bogu, i samo da izađe i to je to, mislim. Znaš, ne brinem mnogo za nju jer on zna koliko je ona jaka i svi znamo koliko je Zorica generalno jaka, neće jedna anđela, ono da je... Da, da. Poremeti u životu ili bilo šta. Ali stvarno Zorica je baš onako jedna jaka žena i s obzirom koliko je bolesna i koliko je prošla sve u poslednjih nekih dve godine, svako je čas kako se drži. Jeste to. Ja, moramo da iskomentarišemo na portalima. Ja sam vidio da si skoro izašao ti, da si dao izjavu vezano za Moku Slavnić i tebe. Nešto ti on tražio, ti si ga oladio. Je li to tačno kako se to desilo? Da, da. Čekaj, to je za Anju. Anđelinu... Slavu. Slavu. Da, da. Znači, Moka je tebe zvao... Da, poslao mi poruku na Instagramu, ono, kao... Zdravo, Bane, ali mogu da te zamolim nešto? Kao, naravno da možete, mislim. Znam ko je.
kao da li bi mogao da uzmem prase kod tebe u etnom selu za Anđelinu slavu. Ja kažem, vidite ovako da je u pitanju Ana, može, nije nikakav problema, pošto je u pitanju Anđela, ovaj, ne pada mi na pamet da uopšte sudelujem tome, a rekao nisam ni kurirska služba, niti ovaj, nekog preko koga možete vi da poručujete, imate broj telefona i možete da se javite da... I? Oladim ga tu i on kao dobro, kao svako ima pravo da kao bira, vi ste ugostitelj, ja rekao apsolutno da da, ali ja nisam neko ko je kurirska služba, mislim da sam to već pomenuo. Tako da sam ga oladio, on je mene blokirao i to je to. Blokirao? Da. Pa šta sad? A kaži mi je to vane ti... Da, mislim, ja sam imao u planu sa Kačarendom, jednom kumom, da pošaljem ovaj, Anđeli svinjsku glavu i pasu za zube u... A čekaj, kako ti je mišljenje o Anđeli? Pa nemam mišljenje nikako, najgore kad onako mi više nemaš mišljenje, mi smo bili u istoj sezoni. A čekaj... Mislim, ona je stvarno ono dotakla dno, devojka, meni je zaista nije žao. Čekaj, kad ste bili zajedno? Da. Imao je on konflikte sa njom, 2-3 puta. A imao si i tad s njom konflikte? E, nisam, ja sam im, ona nije progovarala, bukvalno sa onom 2-3 reči, ako sam progovorili. Ona je bila kao nivo, družila se sa Sandrom. Ali ti si komentari su vezi u jednu sa Matijom? Da. A to znam da je nešto bilo. Ona se družila sa Sandrom Čaprić, bila je nerazdvojna, ako se sećate, i Magdalena. Da, na početku, pa sa Dalilom. Da, ali ona uopšte nije bilo u fazonu kao konfliktna ličnost, ono, jurila je bila Matija nešto po nam radio, ali nije se nešto pretvarano otkrivala da je ona toliki psiho. Znači, promenilo ti se mišljenje ili nije? Da, bez obzira na njeni iritantan glas, ali bilo mi nekde okej. Stvarno. Znači, u petici je bilo okej, sad ti je... Da, trpeo sam joj sad, nije ono. Mislim, onda je baš promenila... Vjerujem više, ne mogu da trpim ništa, Filipe. Ni one moje antifanove, ni moje one antifanove koji se pojavljaju u televizijama i pričaju o meni. E, ali, Sinatra, mi moramo da odemo na pregled, da pogledamo zajedno... Može, naravno. ...za drugare, pošto ovo poslednji za danas, tako da, gledalci, vraćamo se in the studio. To je ono što smo rekli i spomenuli pre nekih sat i po dva, da je Valentina sama napustila zadrugu i da je diskvalifikovana, tako da eto, videli ste potvrdu svega toga. Mislim, ja to malo iskreno nisam ni primetio od početka pa do sad. Tu je nešto sa Zvezdana motala, par klipova sam vidio s njom. Inače, malo nisam registrovao uopšte iskreno u reality, tako da... Mislim da nije nešto ni zadruga na gubitku. Da. Evo, mi smo, Bora, ja smo pričali o tome, pa da pitam tebe kao neko koji je već bio u realitiju. Ko ti od novih učesnika ostavio neki utisak? Ajde, ne računamo Zvezdan i Anu, pošto su oni sad... Da, glavne karike. Od ostalih, jer postoje neki koji je prvi put sad ušao da ti ostavio... Neko ko si izdvojio, ono, po meni. Pa, da si mu zapamtio, što kaže Bora, ime i prezime i izgled. Facu. Pa najiskrenije ti kažem, nijedna persona mi nije nešto ono... Ni Bilal? Pa ne. Ni on? Ne, pa nešto kao u početku je bilo ono kao s Majem, ali nešto se sad izgubio skoro. Niko mi ništa nije specijalno ostavio ono. A mala Anita? Pa ni ona. Možda Sofija Una mala što je ispala. A da, ona isto bila. Da, bila je, ali ona mi je negde bila okej, nije se obrukala. Ja poštujem ljudi koji se nisu obrukali stvarno i... koji je ostalo malo duže, ne mora da znači da neko nešto mora da radi sada unutra da bi ono kao bio, ne znam, opstao u realitiju ili bio ona i da bi ga ispoštovala prvo sebe pa svoje roditelje i svake časte. A šta ti, evo, tebe pitamo, bio si ja tu u zadruzi, dosta si ja to već i dugo na sceni. Prošao video, čuo. Koji su sada tvoji, da kažemo, ciljevi i čime se sad ti baviš? Šta radiš? E, pa moji ciljevi su muzika, to sam već pričali u prošloj emisiji, ali nisam bio u mogućnosti da realizam neke stvari, pošto sam bio previše zauzet i opterećen nekim stvarima koje su nebitne više moja prošlost. Hvala Bogu, tako da sada stojički onako gazim i muzika, to je moj život, to je ono što ja volim da radim i stvarno ću se posvetiti maksimalno tome, opravdat ću moj boravak i u zadruzi, zbog čega sam i bio tamo i što je bilo uopšte moj motiv da se pojavim u zadruzi, da bi eto me narod upoznao video i da snimam pesme i da nastim tim tempom da gruvam samo i stvarno bit će tu dobrih dueta i verovatno s Darovom Marom, sa Šakom Polumentom, tako da u pregovorima sam, imam neke pesme snimljene, tako da... Da, evo već ljudi pitaju da li ćeš raditi možda duet sa Sandrom Čaptić. Trebali smo da snimimo duet, ona i ja, ali tu pesmu je snimila Ivana Selakov, to sam bio već rekao, zato što se desilo to što se desilo Sandri, nažalost, ali eto, bit će prilike, ja Sandru jako volim, njenu porodicu i treba bi da odem do njega do Ivanjice da se malo družimo.
vidim da je bila na nekom nastupu sa Acom Lukasom, baš mi je drago zbog nje i hvala Bogu, eto, bit će vremena, sad je lepo vreme i snimit ćemo sigurno pesmu. Da, evo u Zadruzi je bila anketa naših dragih gledalaca za tri najpoželjnije osobe u kući, evo za tog nekog ugla, eto, kao gledalci, neko ko zna većinu ljudi i zna šta je tamo i kako ljudi glasaju. Koji su za tebe tri najpoželjnije osobe u Zadruzi? Najatraktivnije, najprivlačnije, da kažem to. Da delimo muško, žensko ili... Šta, da, možda što, kako god, ali muško, žensko, što da. Pa vidim, meni najpoželjnija nekako Alex. Ruku na srce, mislim, ona meni naj... Ona je izglasana da je prva. Da. Eto, možeš dve. Da, ona mi je stvarno onako... Muško, žensko, nebitno. Da, možeš. Ona, pa ajde da kažemo, druga neka bude... Pa ajde nek bude Bila ili neka bude Maja. Evo. Bio si jako blizu, na drugom mjestu je Maja i treće mjesto je Marko, je li tako smo rekli? Marko, ovo što je Sanja Vulić. Da. Jo, da, meni je totalno nebi, ja ne znam njegovo ime uopšte, znači, mešam Bilal, njega. Bilal, eto, Bilal kao muškaraca i da, eto, Maja i Alex, sve to. Kako si ti s Alex, mislim, kako je tvoj odnos? Pa vidi, ona i ja smo okej, samo što... Mi ste isto kraja? Da, jesmo. Mi smo stvarno okej, ali ono što sam ja iznosio svoje neko mišljenje i one moje stavove, to stojim iza toga. Ja sve što imam da kažem, to ću reći svima uvijek u lice. Da li ti se javljala njena majka možda, da li si imao možda... Ne, nisam u kontakta, ne, nikada. A ljubavni parovi, Ko je ljubavni parovi, misliš, šta? A dobro, oni se vode kao, tu su zajedno, mislim. A ko veruje danas u ljubav, majke? Aj, reci mi, car Alex, koliko će ostati uopšte u vezi kod ljudi? Ma kakvi, vidi, ko veruje danas u ljubav kada ljudi danas orgijaju, prave kupleraje po kućama i kakve ljubavi i kakve priče, to su samo priče za malo deca. Mislim, govorim iz ličnog iskustva i ne bih poželao to nikad u životu nikome, ali nažalost, danas jako malo ljudima koji se poštuju vole, tako da ja u ljubav ne verujem i živim za trenutak u životu od sad pa nadalje i sve što mi se radi, radit ću i kako želim živjet ću i to je to. Da, evo možda prokomentariš što za kraj spomenuo si Bilala i Maju. Bilal je napisao ljubavnu pesmu Maji za rođendan. Kako to komentariš? Pa šta da to? Da li to vidiš kao uvredljivu priču ili kao nešto ponižavanje ili kao neku sprdnju pozitivnu ili... Igor ga pitao posle za Zolu i Slavića, molim te, evo prvo Bilal i ovo. Kratko to može. Pa nemam pojma šta, pa verovatno neka sprdnja Maja. Pa ima ideja. Ili vi tako malo kontakt? Pa, s obzirom da je Miljan Račić napisao 95% pesmi, to meni je neko neka pozitivna sprdnja, ne pa, dobro, da, kontekstu, da vam nešto malo važava, nego Da, čisto je to. Pa dobro, u svakom slučaju lepo. Lepo, eto. Zola i Slađa, molim te, aj to. Eto, mi ih ovdje svaki dan gledamo, ja više ne mogu ni da pričam. Kako se to čini sad? E, moraš da mi kažeš koja je Slađa? Pa, brate, Slađa je ona... Stanija iz Užica. Stanija iz Užica. Ne, vidi, ja ono kažem... Odjednom je se svidio zove. Ja sam nešto, skoro nešto prokomentarisao i rekao, samo još Janjuš i ova, kako se zove, mala... Palčica. Ne Palčica, nego... Milica. Ne, ova, Divna. Rekao, još Janjuš i Divna da zasmuvaju i to je to, mislim. Stvarno, da li ti je bilo da smuva bio... Ne, stvarno. Ljudi su spremni na sve i svašta, majke. Jel, čekaj, znači, po tebi onda niko od ovih parova nije iskren? Ne. Ni Sanja Grujić, ni ovaj Marko. Po koji je opstao ovaj, tu kao neki par kada se završi reality i to? Pa ne znam. Ti si imao iskustvo svoje, lično, recimo, koliko je to trajalo, kratko. Na kraju si završio s nekom totalno drugom devojkom, nisi se ni nadao, verovatno, tako? Pa, iskreno, da. Iskreno ti kažem, mnogo mi drago. Pa, i meni je drago i eto... Baš mi je drago, stvarno zbog jeste. Jer je to jedna divna devojka i... Ne mislim da je ona prethodna bila nešto loša, ali oduševio sam se. Pa dobro, o prošlosti ja ne bih da pričam. Pa dobro, to nećemo pričati. Ali ovo, ono što sam tražio, znaš, tako da, ja sam super što se tiče režija. Molim te, ponovi mi ovaj štampu. Završili smo. Bane, ako hoćeš nešto da poručiš gledajcima, slobodno im se obrati. A mi ti zahvaljujem što si bio nas. Da, došlo lepo, to se pričali. E, hvala vam puno. Kad spremiš pesme, kad pripremiš sve to, tu hoću, smo naravno, ovdje da bit ćete na promociji. Da, obavezno, bit će. Pa ništa, pozdravim sve gledalce Red televizije, Pink televizije, pozdrav za moju porodicu, moje prijatelje, moje antifanove i one koji me vole, koji me ne vole. I koji te podržavaju. I koji podržavaju, da. Eto, tako da. Tako je, dragi naši gledalci, uživajte, ovo je bio jedan prelep jutorak, uživanje sa ovom, sa tri musketara, Filip Savin, Bora Santana i naravno naš današnji gost, Bane Đokić. Vidimo se već sutra, već je sreda, usred sredi 10 na sredinu nedelje i doviđenja svima i prijatno.